c'è niente da dire. Io non sto dicendo nulla, ti ho stampato questo. Ma no. Idemo na sledeći video klip. Komentari šemo. Eto, da naša kaj helenom, da ne bude cinta, da smo... Ne, priječo od svojom još inačko. Rekla mi da je iz Kanade, da je Trump u Srbiji, da ide privatnim avionom, gdje ima puno love, da nešto radi oko kompjutera. Da je jako... Da. Da je onako frajačina, da je devica u horoskopu. Sad mi se ti rekla. Sve ispričala, ljubavno se mi rekla. Bogo, zato što mi je rekla ime i prezime. Ime i prezime, da. Kada mi to, ono, ja bih je prepitao kao, ne, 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 to priču, da će tebe tvoj, mislim, ja mogu ti kažem, da će tebe tvoj bivši tačku da čeka, da tvoj tačku konta da se cijelo reality igra, i da je on kao okej, znaš. I da ti može reći da što hoćeš, tako je meni napričan, ili mi je kao da opisao tu bilo dakle. Sve sam, što brigam. Došli smo do teme, kad ja sam nju pitao za bebicu, kad je bebica komentarisao, ono, oko prezimena imena i oko našto, si rekao... Kako smo počeli? Ono, prezimena porodici i politike. Što rekao, što rekao? Da mi ono spričat će se ga kriti. Još jedan